Nastavljamo naš jutarnji program. Ponovo podsjećamo, naravno, naše gledalce da su cveti danas. Pričali smo o vremenu, kako nas vreme očekuje danas. Čuli smo i od Nedeljka Todorovića, čuli smo i prognozu. Sad pričamo o nekim drugim stvarima koje su, naravno, vezane za cveti. Lidija Milovanović je naša gošća ovoga jutra. Travar, pčelar, ali neko ko poznaje je i etnologiju, pa i neke verske stvari. Dobro jutro. Dobro jutro. Cveti su danas, šta možemo da kažemo o tome? To je praznik koji... Veliki hrišćanski praznik, tako je. Sada smo navršila se šesta nedelja velikog posta. Jučerašnji praznik je naravno vezan za ovaj danas. Lazareva subota ili vrbica koja nas podsjeća na uskrsnuće Lazara. I današnji praznik koji nas podsjeća na Hristov ulazak u Jerusalim. Na Magaretu, naravno. Pred njim je narod bacao haljine kao jednu veliku počast, ali i palmino drveće. Lišće. Palme, tako je. Pa zbog toga imamo i naziv ovog praznika. Seća nas i na lepe i na tužne stvari u isto vreme. Znači, jedan veliki doček, ali i ulazimo u nedelju stradanja. Znači, stradalnu nedelju, poslednju nedelju pred Uskrs, gde imamo stradanje, smrt, ali i utehu, vaskrsnuće. Što i jeste poenta ovih praznika. Zato je u stvari najsrećniji praznik, jer nešto u što verujemo jeste vaskrsnuće. Tako je, s jedne strane, ali s druge strane i ogromno stradanje. Tako da možete da ga posmatrate i kao srećan, ali i kao tužan praznik, zbog onoga što sledi. Koji su običaji u našem narodu? Evo, pričamo o ulasku Isusa Hrista u Sveti grad Jerusalim. Da su ga sačekivali tim palminim lišćem, mi to ne možemo da pratimo na taj način. Palme prosto nemamo, ali imamo neko svoje bilje i cveće. Koji su običaji vezani za cveti? Od svakog sela. Od sela do sela? Ko šta ima? Neko muškatlu, neko ima... Naravno, ovaj praznik se slavi u celom hrišćanskom svetu i ne odstupaju tu mnogo običaji, pogotovo u pravoslavnom svetu, slavi ga naravno i katolici. Crkveni i narodni običaji se naravno jako razlikuju. Znači, crkveni običaj, na jučerašnji dan se nosila vrba u crkvu i jutros se čeka jedno obavljanje, već se obavlja bogosluženje, da se te grane vrbe osvete i onda sveštenstvo to deli narodu, nosi ih narod kući, pravi jedan venčić koji se stavlja na ikonu. I uvek nam je u fokusu život nad smrću, vaskrsnuće, u prvom planu. Dok se narodni običaji više vezuju za poštivanje prirode, to je buđenje prirode, gde možemo naći korene u našim paganskim običajima, slovenskoj mitologiji, tradiciji, tako je. I oni se sada tu negde razlikuju, ali u principu slave buđenje, slave rađenje i slave dve biljke koje se stavljaju u fokus, a to su vrba i kopriva. Običaj je da na ovaj dan, rano ujutru, pre svanuća, u prošlosti je tako naravno činjeno, mladići i devojke, to je devojke i deca u principu, odlaze da beru cveće. To je na današnji dan. Odlaze da bere cveće, s tim što se to cveće ne unosi u kuću kada se donese, već se stavi u jednu posudicu sa vodom. Postojali su običaji da se stavi tu i nekakvo prstenje, zlatno, srebrno, pa se onda deca s tom vodom umivaju. I sve je to divno, naravno, ali to cveće ima i svoju simboliku. Naravno, u zavisnosti šta oni uberu. Pa su, recimo tako, mladići devojkama poklinjali bukete i svaki cvet koji je bio u tom buketu znači tako je, da li je to simpatija, da li je to prijateljstvo i tako dalje.
po tome mogli da zaključi... Šta se bere za simpatiju? Kad hoćete nekome da kažete da vam se neko sviđa, jel ima neki poseban cvet koji se pokloni? Imamo četiri biljke koje se tradicionalno beru. To su krupni cvetovi margarete, recimo. Oni simbolizuju lepotu. I nakon toga, recimo, list vrbe koji uvek simbolizuje, vrba koja simbolizuje napredak, rađenje novo i tako dalje. Onda imamo, zakočili smo. Imamo ljubičicu. Da, imamo ljubičicu ko može da je nađe. To je jako bitno, ko može da je nađe. E, ona već tu simbolizuje tu simpatiju. Ljubičica simbolizuje lepotu i privlačnost. I jako je bitno, znači meni je u glavi konstantno glog, ali znam da nije. Ali ima i gloga. Nije u ovom slučaju, ali je biljka koja simbolizuje jačinu, snagu, što je negde u prošlosti i bilo bitno da budete zdravi, jaki, snažni. Ima tu negde i drena. Tako je. Eto. Tako je. Dren je četvrta. Dren je snaga. To je biljka koja se koristi i u drugim verskim praznicima i obredima, znači kao što ga koristimo kada se unosi badnjak za Božić. Kažu negde da danas od ovog praznika naredne nedelje se ne bere cveće, čini mi se. Jeste. Jeste, do duhova. Do duhova. Ali... Postoje u nekim delovima Srbije običaj da upravo treba da se zasadi, ali nešto što cveće. To je ono što kažemo da se od regiona, od grada, od sela do sela razlikuju ta pravila. Kažu da u istočnoj Srbiji treba. Tu je razlika. Naprimjer, u Šumadiji, u tom kraju, odakle, ajde, sad i ja dolazim, običaj je da se na nekim raskršćima ili ispred crkve ili tako na nekim poljanama susreću momci i devojke, upravo daruju jedni drugima cveće, upravo sa tim buketima, onim simbolima o kojima smo ranije govorili. I oni se raduju, razgovaraju, sve to u jednoj lepoj atmosferi, ali jako vodim računa o tome da nema pevanja jer je post. I smatra se da muzika privlači nesreću i zlo na tu osobu ili domaćinstvo koje se po tim pravilima ponaša. Međutim, u istočnoj Srbiji je priča sasvim drugačija. Sasvim drugačija. Jeste. Kod njih se pale vatre, susreću se na raskršćima i jako je bitno da se peva i da se slavi. Da, poprilično različito od Šumadije. Apsolutno, bez obzira što je post. A nekako je i kontradiktorno i kontraverzno, s obzirom da u ovom periodu imamo i vrboput. Koji negde je simbol i buđenja prirode, ali i buđenje prirode i u nama. Hormoni luduju na sve strane. Vrba je jako zanimljiva biljka. Vidite, njom su, recimo, tokom prethodne nedelje, devojke su se kitele upravo vrbom i stavljali je za pojas kako bi bile plodne, kako bi rađale i tako dalje. Ali zanimljivo je, na primjer, da vi iz kore vrbe možete da izvučete hormon rasta, recimo, određenom... Kažu da se cedi ta neka tekućina iz vrbe, da je ona jako zdrava. Jeste, postoji način na koji se to radi. U principu i tri vrste vrbe jesu lekovite, ima ih puno vrsta. I rasprostranjena je po celoj Evropi. Da se vratimo na onu priču o palmi, tu smo stali. Mi naprosto nismo na geografski takvom podnevlju da možemo da koristimo, je li tako, palme ne uspevaju. Pa je onda tu došla vrba kao zamena. Ima ih preko 350 vrsta, tri su lekovite, vrba iva, bela, crvena. I u proleći se skida kora sa drveta i ona ima svoja određena... Vrba iva, je li to uva ili nije uva? Uva je nešto drugo? Ne, to je nešto drugo. Ima svoje lekovite dejstva, ali kao i sa svakom biljkom, oprezno ima određene supstance koje su preteče aspirinu, ajde da tako kažemo. Pa tako da svaka lekovita biljka mora da se uzima u određenim dozama, na određeni način, iako smete da je konzumirate. Dakle, naši stari Sloveni su imali aspirin svoj. Pa recimo da. U vidu vrbe. Recimo da. Evo pričamo o buđenju prirode, o biljnom svetu, ali tu su i pčele.
Naravno, one su... Kad se bude pčela, šta je sa njima, šta se dešava u ovom periodu? Pčelice su već budne i vredno rade. Pripremamo se, evo sada se završava voćna pasa, jabuka sada cvete, pripremamo se za ono što svaki pčelar i očekuje. Ja mogu da kažem za sebe da sam pčelar pripravnik, jer je to posao mog supruga i ja sam tu pomoćnik. Znači nisam neki sad vrsni znalac, ali sam za sada dobar učenik. Tako da se pčelice bude, ta paša se završava, pripremamo se za bagrem. Ali ono na što bih ja želela da ukazem je ogromna količina pesticida kojima se tretira voće. I tu je jedan večiti rat između pčelara i voćara. Jako je važno da se podigne svest o tome jer pčele masovno izumiru. To sam htjela da pitam, da to je posebna tema, već i alarmantna. Jeste, već i alarmantna. Ja sam juče imala priliku da razgovaram sa rođakom, ona radi u Minhenu za jednu firmu koja radi prezentacije raznoraznih vrsta i oni su tamo ušli u jednu ozbiljnu kampanju što se tiče izumiranja pčela. Znači, nije to samo na našem podneblju, dešava se svuda po Evropi. Na suncokretivim pašama kažu da je to najgore. Tada su negde najveći pomori, jer suncokret baš mora da se perske i da se tretira. Možemo misliti što onda mi jedemo. S obzirom, i kad pogledamo to u vezi sa pčelama, to sad izgleda, to je na nivou genocida. Pčela kažu da ako se to desi, čak i kod nas postoji jedna kampanja koja govori o tome da ako njih ne bude, mi možemo... To je činjenica, nema oprašivanja naprosto. To je jedna velika tema, ali mislim da je za nekog ko je dosta stručniji. Iz razloga što tu postoji dosta genetski modifikovanog semena, materijala i tako dalje, ali mislim da bi tu stručnjaci trebali da uzmu reći. To je ono sve o čemu pričamo, da ga nema, u stvari ga ima negde. Apsolutno, apsolutno. I primjena pesticida koji nisu na mestu. I u vreme kada to nije potrebno. Je li to utiče na zdravlje pčela? Ubija pčelu. Na zdravlje tog meda, na naše zdravlje, na šta sve? Ubije pčelu. To je dovoljna količina otrova koja naprosto ubije. Nema tu uticaja na zdravlje ili nešto. Naprosto je smanji broj. I to je to. Njih više nema. Sve ih je manje, sve ih je manje. E, onda već tu postoji i da li su one otporne na bolesti, koja pčela opstane, kakva je genetika, svega toga ima. Dobro, naravno, pričat ćemo o tome više nekom drugom prilikom, kao što kažete, sa nekim koji je stručniji po tom pitanju, da se mi vratimo malo na med. Dakle, dolazi bagrem, kad su još i koje ispaše. I zapravo, koji je najbolji med koji možemo da nađemo? Kad dođete da kupite na Tezgu, oni kažu... Svaki med je dobar. Zavisi šta vam treba, ali su razlike male. Zavisi šta vam treba, koji volite. Bagrem med jeste negde najukusniji, ali možda i sa najmanjim procentom tih aktivnih supstanci i tako dalje. Ja lično najviše volim livadski med. Znate, lipov je, malo gorak. Zavisi ko šta voli, ali svaki med je učinkovit i svaki med je zdrav. Znači, tu nema sad neke velike razlike, čisto je stvar ukusa. To je stvar ukusa, ali ipak postoje neki medovi koji su, recimo, za, ne znam, digestivni trakt, neki su za respiratorni... Med ume da bude i malo težak za stomak. Vi možete med da oplemenjujete određenim biljem, ili određenim voćem, orasima, bademima, razumete? I na taj način ga usmeravate ka nekom oboljenju. Propolis je izuzetan, matični mleč je izuzetan, svaki pčelinji proizvod, znači matičnim mlečom se hrani kraljica pčelinje i tako dalje. Zašto je sve to dobro? Apsolutno za ceo organizam. Apsolutno za ceo organizam vi unosite jedan prirodni šećer, ajde, ako tako kažemo, znači divno je i kada ste i na postovima,
u postu ili kada ste na dijetama unosite adekvatne šećere. Jeste šećer, ali je dobar šećer. Ako je to naravno prirodni med koji nije mešan sa šećerom jer ima dosta falsifikata na tržištu. Karakteristika svakog meda i jeste da se ušećeri. Naprimjer, pogotovo bagrom. Tako je. Znači, ako vidimo med da je malo se stvrdnuo, da ima te kristale, da je to zapravo dobro. Posle određenog vremenskog roka on i jest dobar. Ti medovi koji nisu u redu, oni se na drugačiji način odvajaju. Imaju drugačije sedimente, odvaja se i vode i šećer. To se naprosto tako i primeti. To je večita dilema. Kako da prepoznamo na pijaci ili u nekoj prodavnici med? Imate li vi neki svoj način? Koji je zapravo pouzdan način da prepoznamo? Postoji onaj kad okrenemo, pa onaj klobuk. Šta je već tu? Pa onda razni eksperimenti sa mravima i tako dalje. Najbolji način je da imate adekvatnog dobavljača. Znači, dobavljača na ovom tržištu koji je cenjen, poštovan, ugledan i koji je to dokazao svojim radom na ovom tržištu. Ili da imate, da kupujete med kod malih pčelara. Znači, i ta varijanta postoji. Kada poznajete onog ko sve to proizvodi i kada vam je na dohvat ruke i kada vidite na kakvom mestu se on nalazi i kako brine o svojim pčelama i kada ste u takvim odnosima, takav med je naprosto najbolji. Ali zapravo mi možemo da čitavog života neko ko ne zna može da uzima od nekoga meda da uopšte nema pojma da li je to pravi med i... Ne možete. Ne možete? Ne možete, baš tako. Uzet ćete tegu meda, osjetit ćete da to nije to ako se odvaja voda. Zajavite mi da ima ljudi koji nemaju pojma, a znate i na tržištu da postoje raznorazni sa raznoraznim etiketama. Svi odjednom prave homojski med. Kao što uvek imamo krompir koji je iz Ivanjice, kao što nam je sir svaki dobar sa Peštera ili ne znam odakle, kajmak svaki je čačanski ili kraljevački ili zlatiborski. Znate da to nije baš tako. Ako odete na Zlatibor, kupit ćete... Znate, svuda piši na Tarabi, ali nije to to. Kupit ćete zlatiborski kajmak, ako... Dobro, ne možemo da imamo na Homolje da bi kupili med. Pa ne možete da idete na Homolje. Kad vidite sajam na sajmu meda, svi odjednom kao da ima milion proizvođača na Homolje. Svi su homoljski. Nema milion proizvođača na homoljima, ali pčele se sele. Znači, postoji jedna vrsta pčelarstva koja se zove stacionarno pčelarstvo. Moj suprug i ja se takvom vrstom pčelarstva bavimo. Pčele su tu na mestu gde jesu i hrane se onim što je u njihovom okruženju. Veći pčeleri... Znači, pčele se vode na ekskurziju. Tako je. Veći pčeleri vode pčele na ekskurzije. Jure svoje paše, je li tako? Tako da ih odvedu i na tu pašu. Da, hvala ću vam da naučim kako se proverava taj med, pošto nismo baš svi vični tome. Hvala vam puno na gostovanju.